A sada svi ustavljamo, pošto je Cvija vrlo simpatičan mladić. Hvala ti puno. I, ovo, i govorljiv je, da moja vas priča što hoćeš. Da imamo, kako bi Cvija izreklamirao jedan proizvod? A šta treba da gde treba da idem? Gledaš u kameru, ne gledaš samo iza sebe, budi dovoljno veliki gospodin. Uvijek. E, Tijana će ti staviti jedan proizvod iza leđa. A šta je s monitorom? Sad će neko da pokrije monitor ili ćemo ga ovaj, ugasiti, vidjet ćemo. Ali Cvijo, ti ne gledaj u monitor. Sipaj ovu još jednu čisto da ti, evo, ti bolje malo besedim. Tako je. Prekrasi, znači, prekrasi, treba prekrasi. Da ubediš gledaoce da kupe baš ovaj proizvod. Aj živjel. Da. Opa. E, mudrost. Jo, sve mi ispadne. Šta treba prvo da pričam? Prvo, ajde, izreklamiraj. Evo, govore na njegova. Zašto da kupe ovaj proizvod? Ovaj proizvod morate kupiti... U koju kameru gledam, samo budem ono, epic. To. A ne zna koji proizvod, to. Nisam... Naravno, ne zna. Proizvod morate kupiti jer utiče dobro na vaše zdravlje. S obzirom kakvim se životom danas bavimo, bez toga ćemo živjeti kraće. Koristili su ih naše deke i bake. Sada je to jako modernizovano, ali je suština i ona srž proizvoda ostala ista, tako da nemojte da vas brine što je sada u ovom obliku. Da. Da li bi podelio ovaj proizvod sa devojkom? Ne bi. Šta ljudi kažu kad primete ovaj proizvod na tebi? I, aha, wow, brate, ludilo. Da li ovaj proizvod koristiš toću ili danju? I noću i danju, jer ga obožavam. Oh. Gde bi koristio ovaj proizvod? Najviše na moru, ali kad nisam na moru ga koristio. Gde držiš ovaj, kod kuće ovaj proizvod? Odmah pored kreveta, desno, na onom stočiću. Da. Šta je najbolje kod ovog proizvoda? Ukus. Da li bi zamenio ovaj proizvod za litar rakije, možda? Nikad u životu. Bravo, da li uopšte imaš predstavu šta si reklamirao? Izvoli. Lak za noće, da? Ali zdrav, zdrav. E, ali dobar si, dajte mi... E, ali kad već ovako lepo reklamira, ima i nešto da najavi. Otvaranje jedno. Što otvaraš? Pošto moram ja da ga... E, ti znaš da ja ne odim da se hvalim. Evo, Tijana mi je malo pre rekla reci. Posle godinu i po dana postojanja najavljujemo otvaranje lokala Steven Dokmana. Mislim da su čuli mnogi kod nas za to. Ovaj, opet ne odim da se hvalim i to je naš brend koji, eto, ljudi misle da je strani brend. Ja sam prva mislila da je strani, pratim i svaka čast. Hvala, puno. Eto, tako da ponosno želimo da kažemo da je otvaranje 28.9. zavisi od tvoje emisije. Kad ćeš. Dobro, ajde, doći ću. Doći, možeš da vidi, spalio si za reviju. Pa jesam, ali nema vez, neću za otvaranje. Pa nisam. Tamo se nešto pojede, popije na reviji, ništa. Znaš ti koliko se pojelo i popilo na red? Baš, to možda vi što ste organizovali. Niki, jel da se pilo i absolutno jelo na red? Dobro, ajde, okej, doći ću do otvaranja. Još jedna stvar, evo, pošto imamo tu čast da najavimo to u tvojoj emisiji. Ovaj duks koji je na meni, to jest novi zapakovan, ne ovaj što je ovaj poklanjamo nekome. Danas ko nas zaprati i sad pošalje poruku, najbrža je osoba koja zaprati Steven Donja crtica Dokman na Instagramu i pošalje nam poruku kakvu god hoće u vezi ovog duksa. Nek ostavi. Znači sad mogu da otvrdim pa da zapratim pa da... Ma oni su već to odradili. Tako da eto, duks je vaš, ostavite podatke.